U predvečer je Festivala nauke, Regionalni centar za stručno usavršavanje priredio je pravu poslasticu za decu Knjaževca, organizujući u svojoj velikoj sali dupli program. Budući naučnici najpre su uživali u izvođenju predstave Luka nauka, osnovne škole Desanka Maksimović iz Zaječara. Bila je to na dečiji način ispričana priča o velikanima domaće i svetske nauke. Ovo je već da treći put ovom predstavom otvaramo neki festival nauke. Bilo je to prvi put u Boru, zatim u Zaječaru. Evo sad smo imali čas da otvorimo sajam nauke i u Knjaževcu. Njima je to interesantno. Pored toga što se zabavljaju, oni mnogo toga i nauče i o eksperimentima i o nauci i o onome što nije nauka, što je zabava i onome što je zabava, a zapravo jeste nauka. Tako da je milina sa njima raditi ovakve stvari. O zaveštanju za budućnost kroz narodni govor, male priče iz prošlosti i muziku govorilo je Udruženje za negovanje tradicije Izvor. Na timočkom dijalektu svoje stihove kazivao je Slađan Ilić, a posebno oduševljenje izazvale su gajde i neobične svirale Jordana Vasiljevića. Idem se s ovce, znaš, pa ima u reku tam ove bazovineve i ja napravim, odsečem od baz, ovo izbušim rupice i onda napravim si gajdunicu, pa je ranije se sejalo rženica, znaš, to je visoko koje raste i ja odsečem od njeg, pa napravim rupice, napravim pisak od rženicu i ceo dan se s ovce sviram, to tako. Jedino, ja sam 53. godište, 66. godina, možda posvirim dok u 70, još 4-5 godine i nema više. Udruženje Izvor je u skladu sa temom ovogodišnje nedelje istraživača, koja je bila posvećena kulturnom nasleđu, priredilo i izložbu narodnih nošnji, starih predmeta i hrane.